Pa, mislim da smo gotove sa šetnjom. Nismo. Šetat ćemo se mi još, jel' tako? Da. Idemo. Ja, si dobro, jes. Jako si mi puno pomogla. Hvala, nema na čemu. Zatim, odmah kada su stigli kod Serafine u kuću, dočekalo ih je malo iznenađenje. To je bilo najluđa šetnja na svijetu. Aha. Ok, sad se malo presvuci. Ono što obično u kući nosiš. Pa sve kući nosim. Da ubuci što hoćeš. Prekini da padaš. Ok. Evo mi je malo teže da skidam ovaj lanac sa mene. To nije lanac. Uzmit ću, uzmit ću ovo. I uzet ću pidžamu da obučeš. Pa nema suknjice. Onda ne moraš ništa sem toga, jednu mašnicu i to je to. Ok, onda. Samo mi je malo teže kada ovo nešto ne ide ova progleda, šta je već ogrlica. Da. Nemoj to da zoveš prokletom ogrlicom jer je to nešto precool, ali baš precool. Što me nervira ovo, majko mila. Znaš, Megi, otkad si danas sa mnom ceo dan, nekako sve mi je lepše i sigurnije sam uz tebe. Ma nije to ništa. Niko, hoćeš da prespavaš kod mene? Pa može, samo moram da pozovem mamu da je pitam prvo, da je kažem da se javim. Ali nešto da obučem. I daću ti ja moje stvari na kraju krajeva, imam ja. Ok. To ću. To. I jednu mašnicu, tako? Sve što ima. Sad ću vam tamo. Nešto mi se jako, ali baš jako mi je dosadno da nalatim raspustu. Ajde. Ovo nije letnji raspust, ovo je samo vikend. Može ovako? Izgleda da si prelepa. Ok, samo da uzemamo. Imaš broj mame? Da, naravno da imam. Ok, super. Halo, mama. Da li mogu večeras da prespavam kod Serafine, da joj pravim društvo jer je malo tužna zato što je kao juče nije bio neki dan? Da li mogu samo da prespavam ovde? Hvala ti puno. Ne, rekla Serafina da hoće ona da mi pozemi stvari, ok, u redu je. Hvala, ćao. Mogu. Je. Jako ti hvala jer mi ovo radiš. Ok. Dušo, neko je stigao. Želim da čujem. Neka uđe. Što ti želiš ovdje? Htio sam da te vidim. Mogu li da sedem? Naravno, možeš, evo. Evo sedi. Samo da donesem ja nešto moje. Idem do WC-a. Ne, molim te. Idem.
ću vidjeti nešto. Mislim da sam nešto... Naravno, evo sam malo. Evo.